Ermina, da čujemo Dora. Tvoje želje. Pa reci nam i ti nešto, hajde. Ja imam želju najveću. Da čujemo. Da ozdravimo. Ako Bog da. Ako Bog da. Za vrijeme rata od 1992. do 1995. godine, 17-godišnja Nermina Selimović je dobila progresivnu epilepsiju. Tu dijagnozu su joj ljekari postavili nakon što ju je majka Ahmedina odvela u bolnicu. Kako nam je njena majka rekla, sve se dogodilo iznenada. Do tog kobnog trenutka Nermina je bila kao i njene vršnjakinje. Nermina danas ima 40 godina, a majka Ahmedina se već 23 godine brine za nju i pomno prati svaki njen korak. Kako smo čuli od nje, njih dvije jako lijepo žive, ništa im ne nedostaje osim novaca za Nerminin odlazak u Tursku. Zato, kako nam je rekla, para nemaju. Nermina nije u mogućnosti ni da izlazi vani i tako već mnogo godina. Danas smo u Potpeću, došli smo da pomognemo ovoj jednoj našoj prelijepoj Nermini, da nađemo neki način da ona nama bude još bolji, da bude dobro, da bude vesela, da izlazi napolje. Je li tako, Nermina? Ako Bog da, tako je, bit će to sve dobro. Bude nam tako nasmijana, pa tako si najljepša. Eto, da znaš da jesi, stvarno. Znate. Hoćeš nam biti nasmijana? Hoćeš? E, svaka čast. Gospođa Ahmedina, šta se desilo sa Nerminom? Ona je kao djevojčica bila zdrava, dobra, je li tako? Ona je bila sve dobro do pada Srebrenici. Kad je pala Srebrenica, ona je vidjela da je u njoj otac ušao preko šumi. Tad je prvi put izgubila svijest, jer se nisam nikad sa tim susretala. Nisam znala šta je, mislila sam da je umrla. Samo sam mislila da je slonim s puta da je narod ne gazi. Na jedan put je došla sebi i odmah je upitala gdje mi je otac. Ja sam rekla da je nas čekao u Tuzlu. I tako je to, a moja borba bila tako do Tuzle i poslije tako je to sve išlo fino. Ona je došla 7. razred, 8. razred je završila i 1. srednje i 2. srednje, u 3. srednje pođe i moja Nermina posrnula, više moja Nermina nije mogla ni hodati, niti je mogla svjetlosti. I naši doktori sad su ovdje, ja sam nju vodila sud normalno. Oni su rekli da je u njih ta neka progresivna epilepsija. Tošla sam oni 2001. da je vodim negdje dalje, nikad mi nisu dovoljno. Kaže, nema potrebe sudi istu. Hajde. To je već koliko, 20 godina? Ja, 20 godina, ona je meni tošla pogrešna tableta. Što moja Nermina ima vrlo malo epilepsija, više sindroma straha. To mi rekla doktorca u Tursku. I da ste tablete nju više ubile nešto jeste danas. I znači, borila sam se 20 godina s vama, nisam nikad nikog potražila. E na jedan put sam vidjela da ja više ne mogu. Idu i godine, da ja više ne mogu s vama. Znači, uzela sam tako i nazvala tata Bradu. Da dođete, da mi pomognete. Bili ste mi jednom. Hvala vam. Pomogli su mi ljudi lijepo, a meni treba pomoći dalje. Znači, o čemu se radi sad? Sad je u pitanju neka
operacije. Sad je u pitanju, sad ne znamo tačno da li će to sad biti, ne mogu sad ništa reći, bit će. Znači, ja idem sad na kontrolu, da oni vide da li je ta se cista povukla u Tursku. Ako se ne bude povukla, normalno da će one tu nešto reći. I rekli su joj da je veliki sindrom stroha. I tako da i oni konkretno još ne znaju njenu dijagnozu. Da njeni nalazi moraju ići negdje dalje u Tursku. Sad kad budem otišla da je vaditi nalaze, oni moraju da idu dalje iz Turske. Znači, ti nalaze se čekaju 3 mjeseca. E, međutim, pošto je meni nestalo ti sredstava već, da. Ja bi zamolila opet sve dobre ljude, su moju familiju, da mi pomogli u mojoj borbi, da istrajem ako bude Allah odredio da se živi dalje boljim životom. Ako ne bude sve što Allah odredi, mi se moramo miriti. Imate li bilo kakvu pomoć od okoline, od komšija, od rodbine? Pa ne mogu reći, sad prvi put kad sam išla, pomogli su mi komšije, znači, a rodbina pogotovo. Rodbina, znači, ne mogu im se zahvaliti, hvala im odavle do neba, na primjer, ne mogu. Puno su mi pomogli i dalje im oni pomožu i puno ih hvala. Da. Komšije, normalno da su mi pomogli prvi put kad sam išla. Ja imam sva primanja, ali meni ne može da bude tu. Yes. Ja kažem, hajde, neko ima neko sad svako možda 2 mjeseca da ide u Tursku 5000 euro. Neka radi bilo gdje. Ne može skupiti tako. Znači, od moje penzije i od njene kuće njoga tu ne mogu skupiti. Nije moja penzija 1000 maraka. Znači, moja penzija 700 maraka plus toga imam kredit. Pa digni kredit, pa idi za nju ovdje, pa idi ondje, pa idi plati ono, pa plati lijekove, pa... Eto, jučer pitam lijek dole jedan, baš će joj ponestati. U apoteci, on je nazva Šorošjer. Kaže, nije, kaže, ovakav lijek, a njoj lično treba ovakav, ne treba nikakva zamjena, to je da te cisti. Kaže, ovi lijek košta 210 maraka. Samo jedan, znači. A moja penzija je, znači, 380, eto, rodno da uzmemo. I može li to meni biti? Može li to biti njoj za njene potrebe? Ima ona i kućnu njegu, ništa ne laži. Ali ne može to biti za njene potrebe samo. Yes. Moja Nermina je sad već počela pomalo nekad nosi pelene. Jer ja kad nisam tu, ja moram njoj staviti pelenu. I ne mogu se ja sad uzeti maramca, kažem narodu, da stavim maramca na usta, ne pričaj ti. Već javno kažem, zahvaljujem se onom narodu puno koji mi je pomogu i koji će mi pomoći. A i onim hvala što su pričali ono što nije. Eto. Da. A što se tiče brige oko Nermine, imate li tu neku pomoć? Nema. Sve morate sama. Sve sama. Sve. Da. Pa kako sve. Uspijete? Vam pa, kad oću u Srebrenim sestrama, ostane imao sestru ovdje blizu. Ona ostane kod njih. Dok ja odim, ne završim neki svoj posao. Da idem negdje, ne idem. Ne mogu od njih. Svaki mi je tren meštini dobar koji sam uz nju. Gdje god bi krenula, mislim na nju. Komšiluku ovdje kažu nije, ne izlaziš Ahmedina, ne mogu, ovako kad nju počne 30, kako ja nju da ostavim da izlazim nek, znači ne možeš nigdje. Da. Znači baš moraš biti kod nje non stop. Jeste. Šta su doktori tačno rekli za tu njenu stanje? Šta je sa tom vodenom cistom, može li se tu riješiti? Pa oni su sad rekli da će pratiti tu tabletama, znači ona sad ide da opi na snimanje. I sad su oni joj rekli neka cerebralna paraliza. Znaš kako je to meni sve bilo tu prihvat u Tursku, ali morao sve da prihvati, znači život ide dalje, morao se, da se bori za svoje dijete, sve ćeš dati. Ja kažem, meni sutra kad mi neko reku, Nermini ovdje lijek, ja bi moju kuću dala. Evo moja kuća, ja sviđi sa Nerminom zavom negdje u kolibu pa ću živjeti, samo da ona meni zdrava. Ali Bože. Biće to ako Bog da sve dobro. Koliko novaca vam ode na Nerminine lijekove? Pa eto, samo za Tursku, što idem, ne mogu nikad otići ispod 5000 euro. Znači, tamo ostanem u bolnici, nekad 2 večeri, nekad jednu, to sve zavisi kad. Jedna je noć sa Nerminom, 1200 euro, što budem sa njom. Znači, snimci si njeni tako jako su skupi. Glava, magnet, oni magnetine zanse, krv neku koju oni vade, tu je baš to, ništa nema da je ispod 1000. Rijetko koji ima da je ispod 1000 euro? Ali Bože, ne žali, nekidi. 1600. Pa oti je sad 1600, a bio je ti još jedan oči, ja sam sve mislila njoj nešto u očima. I hajde, rekao da snimim oči, Bože, rekao, lakša će i meni i njoj, rekao, to je sam kod oči.
Kaj meni da ovdje snima, kao ti draga Ahmedina, kao oni su oči dobre. Ništa, kao ona što nosi na oči, ali i tu masku, kao ona to ne bi trebala svoju očiju da nosi, unika iz mozga potiči tu. Ono, kako mi to bilo noći. Promislio si kud i šta i više ne znao, znači šta. Ali eto, opet život ide dalje. Da. I eto, sad ćemo opet otići tamo i za njene lijekove, da ne pričam. Treba mi puno uvijek para, moja penzija gotovo ode za njene lijekove. Eto. Da. Eto, tu i tu. Kako se Nermina nosi sa ovim? Pa, teško. Jel ima nekih baš teških dana, jel? Teško, teško se nosi. Više puta i plaći, više puta kada da će ikad ozdrav. Ponekad kaže pa da će i umrijeti. Pa znaš kako to teško pani kad to dijete kaže. Nermina, da čujemo Mora. Tvoje želje. Pa reci nam i ti nešto, hajde. Ja imam želju najveću. Da čujemo. Da ozdravim. Ako Bog da. Ako Bog da. Samo ne moraš biti tako pozitivna. Da ozdravi. Imam želju. Da, sela mi... Lako. Svoga donatora... Šeba tamo je milas. Hajde polako. Ermina, ade... Amela i Mirsado i svi koji mi pomažu. Jest. Hvala im i od nas, isto tako. Ermin dođe. Mala želju da Ermin dođe. A ko je Ermin? Iz Slavonskog mosta. A taj što je... Što nas je on odveo tamo u najbolju bolnicu, ja sam išla prije u dvije bolnice, ali nije ništa pomogla. A ova bolnica već, ona ima, vidim, neku pomaka, ne ide tako brzo i ne može ići tako brzo, 20 i neka godina, to je sve starije. Ali eto, oni vam te kažu da će ono učiniti sve što je u njihovoj moći. Znači, sve što Allah dane tu će biti, opet Allah pa one, e pa sad ja ne znam. Sve u Božim rukama u njihovim. Jest. Evo, Nermina baš nije uspjela da nam kaže, nećemo je više mučiti. Dolazi li neko ovako da je obiđe, da s nekim malo popriča, da je neko pa, malo razgovori? Pa slabo da vidiš ovako bi mlađi da je dolazi, slabo. Ona bi volila da tu njoj se dođe. Slabo da. Joj dolazi. Ako dođe, u mene je čerka, imam sestre, one su mlađe i od tako. Nema nekog druženja, da sad kaže pa ona ima neko druženje. Sada nju negdje vodim u tu organizaciju, te što se druže. Nije to mene zgodno, ja sam sama sa njom. Jest. Pa ja nju u kolica, pa iz kolica, pa tam, pa ovom, pa tako da nisam nigdje tu. Tako. Da. Ja. Pa šta radi ona ovako preko dana, ništa? Pa ništa, nekad uzme telefon kad more. Ovako, Nermina. Nermina, nemoj tako. Nekad uzme telefon kad more da s telefonom, a prijetežno ne mene. Da. Šta je? Šta je? Oš masku? Neće.
Već ona to ostra, a neke sugestije ona sebi tako nabije to, tako da to ne utresi. Sad će ne vidiš prestat trest. Napravila sam ja lijepo, Nermina. A nemoj se plašiti. Muka mi. Muka te. Aj proći. Mi kad smo došli, mi smo čuli da Nermina sluša muziku. Ona voli to, ja? Jes. Voli to. I jel cijeli dan slušaš muziku? Mhm. I jel ti lijepo tad? Jest. Jest? Jest. Ali nemoj da nam plačeš kad slušaš muziku, ni slučajno. A, nekad znamo da plače. Nekad se i to desi. Pa zašto? Ej. Pa. Moraš nam biti pozitivna, jesam ti rekla? Ej. Ćemo se dogovoriti tako. Moraš nam biti dobra. Bić. I moraš nam biti jaka. Da ti bude lakše tako. Eto što se tiče tih kontrola i operacija, koliko vama ovako okvirno treba? Pa sad ne mogu sada reknem neku cifru, jer ne znam. A ne znate šta će sve trebati da se ja, radi. A svaki put, uglavnom kad idem, ispod 5000 eura ne mogu otići. Znači, to se sve i pregled. Jel uvijek moraš imati više pora, ne znaš kakve oni preglede sve zahtijevaju. On me ne pravi sad predračun, ali ja tamo odem, ja se još iskomplikuje neki snimak, i tako da moraš imati više pora. Da, da. I tako, žela bi ko može da mi pomogne, i ko je pomogu, fola mu i rekla sam, i ako opi, i neko može da mi pomogne, neko mi pomogne. Meni je stvarno teško, moju Nerminu gledate, ali srce ne može... Više ni da podnese svaku njen bol. Kaže, nebo visoko, zemlja tvrda, ja moram sa njom da budim. Da. Tako da sam sve zaboravila. I svoju... To sam i pogubila i sve. Prije. Ona mi je sve. Peljicu Eldu. Eldu? A to ti je neka nova prijateljica, Elda? A kako ima njemu? Ne znam. Ibro? Ibro? Ćemo li Ibro da pozdravimo? Jo, Boga mi Ibro. Ćemo bom vidjeti kako je lijep mama. Ja. Ja, tako je. Tako je, hvala ti. Puno ti hvala. Hvala. Želim da pozdravim Mersihu, pomože. Ja, i Mersihu obaveza. A nju smo trebali prvo. A nju? Eto, nju smo prvo. Hajde nju ćemo prvo. Jes, tako je. Evo, draga Ahmedina, imate li nešto još za kraj da nam kažete? Mi ćemo naravno svakako poručiti gledalcima ako su u mogućnosti u što većim broju da se odazovu, da pomognu. Pa eto, mene ne treba ništa. U kući što se tiče kućnih nekih potrebština, ne treba ni hrana, ni ništa. Mene ne fali, eto vidiš sama. Znači, mene samo fali novac da moju Nerminu mogu da ni liješću Tursku. Eto, tu mi jedino fali i molim sav dobri narod i neću da, sav dobri narod, ko ima srca nek pomogne, ko ne ima, pa hvala mu ti. Vi rekli ste da u zadnje vrijeme ima malo pomaka, nekog nabolja. Ja, malo imao. Da. Malo imao, sad opet kad odem u Tursku, on će opet, garant nju, sad opet mijenjate tablete, ali on nju tako, sad ako je puno bolje, on nju ostaje na te tablete. Sad kažem da ove tablete su 210 maraka dan... Nisi joj baš tako uspješna. Pa sad kad odim 24. mislim da čiće, onda će tako doktorci reći, ona meni tako istupi toko vi kako stoji. Da, da. Mi eto u svakom slučaju apelujemo na gledalce da pomognu da Nermini vratimo još ljepši osmijeh na lice i da nam bude zdrava i da izlazi napolje i da se druži. I eto, da promijenimo tvoj život. Meni bi sad bilo, sad da je kad odim u Tursku, da ona meni kaže operacija je. Okej, operacija. Perši se, ko što imao dosta, perši se i ništa dobro, hvala Bogu i svakom, hvala Bogu, neki svakom dobro. A ovo je stvarno nešto malo teže liječiti, to je psiha, to je, ne znaš više ni još konkretnu dijagnozu, znači ne znaju. Znači sad kad budem ošao u Tursku da platim taj nalaz 1600 eura, pričala sam, on ide negdje dalje. I kad se vrati nakon 3 mjeseca, onda će on meni opet pozvati da ja idim šta će sad meni sreti na tom nalazu, ja ne znam.
I sad ja ne mogu reći, meni treba 5.000, meni treba 20.000, 30.000 eura, ja ne znam. Znači, ja samo znam da meni treba svaki put kad idem 5.000 eura. I znači, koliko god bude kod ovu, ja ne znam koliko ću puta ići u Tursku. Možda idem još 2-3 puta u Tursku. Možda odim sad i još jednom, jer ništa ne znam dok ne odim tamo kod nje. Ne želim niko da mi... Da sad reknem neku, da lupam neku cifru, toliko, men treba i toliko, men to, ja ne mogu tako. Znači, ja hoću da bude i s halalom i ko dani i ko mi pomogne i to i to. A da ja sad nešto upotrebljavam tam, zlo upotrebu tih para, ja neću tu da radim i ne svim od Allaha. Znači, to je namenjeno na njeno zdravlje, nije vamo mene. Men ne treba ništa, men samo treba da vidim da je ona zdrava. Ti vidiš sama da imam sve, hvala Bog. Samo znači, fali mi njeno zdravlje. Eto. Da. Nadamo se da će ova priča i ovaj apel pomoći. Ja. Da će biti otkoristi, da se Nermini pomogne i Nerminija i vama. Ja. Jer i vama je teško. Ja, jeste. Teško je to i gledati, ipak je to vaše dijete. Da. Puno teško. Da. Teško je gledati dijete kad ima jednu nuž temperaturu. A kamo li 20 godina s mojom Nerminom ovako? Sama. Znači, ni brata, ni čovjeka, ni sestra mi ovdje bliži, čerka. A sve to ima svoje živote, sve to ima svoje porodice. Ja puno puta njih ne nazovim da je meni teško. Znači, ja ću to sama prebroditi, ali njima neću to reći. I je tako. Mi se volimo. Tako i treba. Najbolja. Najbolja, yes. Mama. Yes. Najbolja i moja Elta. Moja. I ti si nama najbolja. Nermini i njenoj majci potrebna je pomoć. Penzija od koje žive kao šehidska porodica nije im dovoljna za troškove koje zahtjeva odlazak u Tursku. Ovim putem apelujemo na gledaoce da pomognu našoj Nermini iz Potpeća. Pomoći možete uplatom na broj računa koji smo naznačili u ovom videu ili lično u naselju Potpeć u blizini benzinske pumpe Bellamy Onyx.